Ti si prvo da ti čestitamo što si postala tata, hvala. Rodio se dečak, kako se na kraju izabrali ime, vidio sam negdje Nikolaj, je to... E, da, Nikolaj je pa 95%. Iskreno, to je više bila tajna inicijativa, ja sam više imao neke svoje ideje, ali ajde, žensko je, ipak je ona majka, treba njoj da se ustupi prednost. Šta je tvoja bila ideja? Pa, ja sam imao, pošto moji su Crnogorci, cela familija, i onda su oni imali tako... Mislim, spisak nekih imena, neka su bila malo onako iskreno baš kritična i ekstremna za 21. vek pogotovo, ali eto, moje na primjer je bilo Nikša, jedno od. Mada ja sam i za Filipa bio, ali Tara je kad rekla da je to onako previše kliše. Kako je prošao porođaj? Je li sve super, kako treba? Super, super, da, kako zakatene, treba, čak su ono i bolje nego očekivano. Znači, Tara je do ovog momenta bila kao onako blaže, da kažem, fragilna. Ali je sad se pokazala super. I ona i bebac su prošli, znači super, bukvalno ona. E to, jer znam da je bilo ono probleme tokom porođaja, da nima dugo jest, i jest, da ste... Jeste, imala je stvarno niz nekih komplikacija, ali totalno je ono iznalo sve stoički. Sa njenim zdravljem sve kako treba, znam da je se srce savršeno, malo imala. Ali sada trenutno je baš sve šta savršeno. Znači sva, ono, svi pregledi, sve istraživanja koje sada radila su top. Puštaju je za dva dana već iz bolnice. Kako će sad je moraš da je služiš, carski rez, pa dok se ne oporavi... Šta ću? Pa dobro, i prethodnih mjesec dana je bilo tako. Znači, nije to novo gradivo, nova materija. Kako je bila kao trudnica? Je bila ono zahtjevna, dopati mi ovo ili dodaj mi ono? Pa sad, znate kako ono, da li da budem objektivan ili... Objektivan. Okej je bilo. Stvarno je bilo okej, da. Mislim, ja nisam se susretao baš toliko trudnica do sada, ali ovako što sam čuo iz priča, bilo je stvarno ono... A stani, sad posle deteta i ovog svega što se desilo, planujete neko venčanje. Vi ste niste verili, tako? Pa, ili... ne, formalno nismo. Formalno niste, to. Zato što se stvarno se sve jako brzo desilo i nisam teo nju da izlažem takvom pritisku sad u 6. mjesecu, 7. da se prave neke organizacije itd. Neće pobeći to nigde. Ono, život je pred nama. Jel u planu neka svadba onako velika? Ma da, tamo, sledeće leto. Kako funkcioniše sad zajednički život? U Nišu ste... Super, da. Dolazite u Nišu, ponekad za Beograd, ali pa, u Nišu. Da. Mislim, kao ono, mi smo u zadnjih 7 mjeseci promijenili 3 relacije, to je sve vrijeme bilo Skopje, Beograd, Niš, ali moramo sada da budemo u Nišu najviše, zato što tamo imamo, kako da kažemo, ono, najveću podršku, asistenciju, moji, porodica, familija, ono, moji su isto doktori, znači nam mnogo. Sada, tvoji su žive u Nišu, je tamo? Da. Pa super, onda će tamo imati pomoć. Da. Pogotovo što su iz tog doktorskog sveta i da nam znači mnogo tamo pedijatri ovo ono. Šta kažu baka i deka, jesu srećni? Da, kako ne. Baka naročito. Mislim, baka se malo više radovala devojčici, ali nema veze, ono, isto je. A je bilo iznenađenje, videli smo svi ono na otkrivanju pola deteta, devojčica. Da. I kao devojčica, i tamo su jedinom dečak. Jeste, ono bio je šok veliki, mada to se desilo odmah sutradan. Znači, mi smo otišli na pregled, nama su rekli tamo u jednoj ono poznatoj klinici Beogradskoj, nećemo da lupamo antireklame nikakve, da je devojčica u pitanju i mi sutradan idemo kod drugog doktora i on nam kaže kao ljudi kakva crna devojčica, mislim ono, zoomirao je, znaš, dečak. Taru sad kupiš, u Niš idete posle dva dana, tako? Da. Će sve da. Jeste spremili se za bebicu puta? Da. Gnezdo. Gnezdo. Ili si na vezi sa Tarom, ti dala neke instrukcije za ponašanje? Jesam, malo pre smo se, da, to mi je davala proteklo mjesec dana, a malo pre me zvala, uključili smo se na face call. Ja, ona, mama moja, i tu još par drugara, kum, ne znam koji će krstiti dete, i svi smo gledali bebicu. To je bio prvi kadar na bebu. Šta ti je rekla za žurku, šta smije, šta ne smije? Ma ona je mimo povrenja u mene, ništa. Ona mi je samo davala instrukcije kako kontrolišem drugi. A za mene, nema, ja sam stari jarac, uslovno rečeno. Šta je ona rekla preko poziva, šta je poručila ono prvo, posle porođaja? Volim te, ljubavi najviše, to klasiko, ono, ženski, šta će. Evo nam je beba. Dani, možda sad ovo glupo zvuči i prerano, kao proživljenje porodice i to, ali imate neku viziju kao ono, voli bismo dvoje, troje, Da, što da ne. Da. Mislim, ajde sad, ja mislim da se to više dešava spontano, znači tu ne možda planiraš mnogo. Što bi rekli, kako odlučio onaj gore. Vidjet ćemo kakve planove je skrojio za nas. Super, hvala ti puno. Ništa, hvala vama.